Opština Stara Pazova je u prethodnom periodu opredelila značajna sredstva za unapređenje i poboljšanje kvaliteta zdravstvene zaštite građana. Tokom leta je rekonstruisan krov na glavnoj zgradi Doma zdravlja u Staroj Pazovi. U planu je uređenje dela glavne zgrade u Novoj Pazovi, a prioritet u narednom periodu je rekonstrukcija ambulante u Surduku. Ono što možemo da kažemo da je neki naš plan u zajednici sa lokalnom samoupravom i uz njihovu zaista nesebičnu pomoć, jer kad god smo nešto zatražili od njih, uvek smo dobili vrlo brzo, jer naša lokalna samouprava prepoznaje da je zdravstvo jako bitno u našoj opštini. Ono što nam je sada prioritet je svakako rekonstrukcija ambulante u Surduku, koja se nalazi u lošem stanju i zahteva zaista neki pristup da se to rekonstruiše kvalitetno i dobro kako bi žitelji Surduka mogli da dobiju kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Planiramo i kupovinu još jednog sanitetskog vozila, jer nam je to neophodno. Naša služba hitne medicinske pomoći, da podsjetim, radi na tri punkta u Staroj, Novoj Pazovi i Starim Banovcima, radi 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Naša vozila se zaista troše i mi, i pored toga što amortizaciju radimo redovno, moramo da priznamo da su neka vozila prešla izuzetno veliku kilometražu i zahtevaju zanavljanje. Kupovina jednog rentgen aparata je u planu za narednu godinu. Rentgen odelenje u Staroj Pazovi radi zaista punom parom i pokriva celu opštinu, a rentgen aparat koji trenutno radi u našem domu zdravlja star je gotovo 35 godina i on i pored reparacija koje su vršene može gotovo svakog dana da stane, jer zaista odradio je i više nego što treba. To je jedna velika investicija koja košta otprilike oko 5 miliona dinara. I potrudit ćemo se da, kao što smo u ovoj godini kupili sjajan ultrazvučni aparat, sledeće godine kupimo rengen aparat. Kao što vidite, imamo puno planova, puno želja i mi smo jedna firma u kojoj je stalno dinamično, u kojoj stalno i mi radimo i imamo goste u našoj kući, jer naši pacijenti su naši dragi gosti. Razumemo se i to je najbitnije, a sve na dobrobit pacijenata i na dobrobit njihovog zdravlja.